Gospođa, kad dođu ljudi ovde, ja se ustručavam da im kažem dobar dan, jer obično dolaze nekom mukom. Ovo što ste mi rekli me uznemirilo. Ja ću vas zamoliti da mi ispričate o čemu se radi, ali polako, nemojte se uznemiravati. Ja sam majka jednog odraslog čoveka koji je diplomirao državni fakultet 2015. godine. Radi se o tehničkom fakultetu Beogradskom i Stureno odeljenje Bor. Od trenutka diplomiranja on je dobio uverenje pre diplome. Ja sam posle jednog određenog vremena pokušala da uplatim štampanje diplome, rekli su mi sačekat ćete od 6 do 9 meseci. Zvala sam posle 6, nije gospođa gotovo, zovite kasnije. Kad su izdavali sledeći rok da. Za izdavanje diplome je bilo posle 3 meseci, ja sam pozvala i doslovce mi je rečeno, gospođa, diplome su podeljene, za vašeg sina nema diploma. Na moje pitanje zbog čega nema, ne znamo, kontaktirajte dekana. Od tog trenutka pa nadalje mi kontaktiramo pismenim putem dekana. A dekan je gde? U Boru. U Beogradu? U Boru. Boru. U Boru. Dekan fakulteta, oni su se menjali, sad je neko drugi. Da. Sad je neko drugi, više nije, verovatno taj isti dekan. A ko je bio ranije? Ne znam, tačno. Dobro. Sad je Nada, sad je gospođa Nada. Sad je? Gospođa Nada. Nada Strbac. Dobro. I tako da, šta se dešava? Mi nemamo odgovor zašto naš sin ne dobija diplom uverenje. Dobro, recite mi, pošto je ministarstvo obrazovanja. Svima nema odgovora. Kome ste pisali? Ministarstvu prosvete i tehnološkog razvoja. Da, za tehnološki razvoj. Da. Ovo je Popović. Da, ne znam ko je. Svima idemo, parcijalno pišemo. Svi nas prebacuju na tehničku službu, studentsku službu Bor. Kad pozovem studentsku službu, studentska služba odgovara, gospođa, mi nismo nadležni da vama damo odgovor. Postoji drugi, a drugi je dekan. Postoji, valjda, njegov zamenjenik, suprug i sin su išli 2 ili 3 puta lično. Sačekajte, molim vas, sačekajte, bit će sve rešeno, samo se strpite i sačekajte. Naše strpljenje dogoreva. Više ne ono... Od 2015. do danas diploma vašeg sina nije oštampana i nije stigla. Da, mi nemamo diplomu, iako sam ja kao majka uplatila za štampanje diplome. A šta radi sin sada? On je u inostranstvu. Nije imao gde, morao. On je u inostranstvu, mene kao roditelja... Boli nepravda. A da li je bio neki problem tokom studiranja, nešto? Ne. Nemamo odgovor. Sad ću da vas pitam. On je samofinansirajući. Plaćeni ispit. Obnavljena je godina, ako je trebalo da se obnovi. Sve, znači, imamo sve, crno na belo. Ugovor koji smo sklopili, da je za sve... Za sve probleme, nazovimo ih tako, postoji nadležan je sud u Boru. Njima se nismo obraćali. Znači, sve smo sad pokušavali. Mi smo ćutali mnoge godine, kao da je to bila naša bruka. Mi 4 godine o tome nismo govorili. Samo onako, u internim krugovima... Je li on roko završio? Pa da. Ako je jedna godina, jer on je svake godine odlazio za Nemačku, pa izgubi neki ispitni rok. I onda se tako možda prolongirala jedna godina. On tamo živi? Da. Tamo ima porodicu? Ne, samac je već 3. godina kako je tamo. Da, tamo radi. Radi i ta diploma bi mu mnogo značila, jer bi imao drugačiji platni spis, razrez, šta se već to. Bio bi bolje plaćen nego što jeste sad.